Dobro mi došli, ovo je kanal Radolina Recepti, a vi uživajte u daljem videu. Za vas sam danas napravila jednu ekstra salaticu. Evo, dragi moji, jedna salatica, jako ukusna, jako lepa, zdrava na prvom mestu, a vaša je samo da probate da napravite i da je probate. Dobar dan, dragi moji. Evo, danas ću da pravim jednu salaticu za mene i za vas, da vam pokažem kako ja to pravim. Salata je od kuskusa, a vi možete da pravite od bilo čega, znači od bilo koje žitarice, recimo, ne baš ono skroz bilo koje, od klinoje ili od one bulgur ili ne znam nija, tako nešto. Uglavnom, možete od toga da pravite, nebitno je šta. Uglavnom, ja ću danas da pravim, znači, to. Za to mi je potrebno, ja kao što ja kažem, ono što imate kući. Evo ovdje, ja sam kupila neke male krastavčiće, baš sam danas bila kod Turaka, ekstra su mirišljivi, sve tamo miriši, paprike, svašta nešto miriši. Dva mlada luka, paradajz, ovako ovaj neke srednje veličine, i pola paprike i peršunov list. Neću da stavim sve ovo, ali samo da vam pokažem da toliko stavite. Onda ću da stavim mozzarellu, ali mozzarellu ovu malu što ima ovako u ovoj tečnosti, znači to ću da stavim. Od začina što treba da se prelije, to je stavit ću ove limete, možete da stavite limun, ali ja sam odlučila limetu da stavim, znači nebitno, može i limun. Malo ovog italijanskog začina ili origana, znači ja vam uvijek dajem predlog šta možete još da stavite. Himalajska so, biber i malo ću da stavim ovog kajenskog bibera da bi bilo malo ljutkasto. Maslino ulje koje sam presula ono domaće u staklenu flašu i to je to. E da, od odmah ćemo još da dodam ovaj, ja sad ne znam kako se zove dole, kod danas ja mislim pinjole da se kažu. Pošto nikad nisam dole upotrebljavala, stvarno nemojte ne zametati, stvarno ne znam kako se dole zove. Uglavnom to je onako sve mekice do odgo, to ćemo da stavimo. Jer sam to rekla kusku, znači to nam treba, to sam već imate kod mene na jednom videu kako se spremaju žitarice, tako da vam neću govoriti žitaricama nikad više. E sad, znači ovo idemo sve da iseckamo, na sitno sve, onda ćemo sve da pomešamo i to je to. Da ne zaboravim, samo da vam kažem, znači odmah ove pinjole ćemo da stavimo tamo da se prže ovako na bezišta, znači da su u tavu. Eto, samo to da vam pokažem. Kalo, znači skroz onako vidite na sitno, sve na sitno. Mladi luk, paprika, krastavac, paradajz. Krastavac, samo da vam kažem, stavila sam 1,5, pošto mi se, zato što je jako mali onaj bio, ali opet mi se učinilo da ne bi bilo malo previše, zato što krastavac pusti vodu svoju i sve, tako da nisam, znači 1,5 od onih malih sam stavila. Uglavnom znate kakvi su ti krastavci, to su oni, baš ono, oni minijaturni. E sad, znači to sam isekla, sad tu stavljam ove male mozzarelle. Tu odmah stavimo i stavimo odmah i ovaj kuskus. Evo. Ja ću vam sve u opisu videa napisati koliko sam ja šta stavila. Tako da znate. E sad, ovdje dodajemo, znači, odmah da vam kažem, možete da stavite čak i avokado ako imate. Ali namjerno nisam govorila da može i avokado, zato što znam da je dole kod nas jako skup i onda neću tu ni da vam govorim. Znači, ako imate avokado, stavite ga, pošto ide zajedno sa ovim. Ako nemate, nikom ništa, nema veze, može i bez avokado. E sad, odakle da krenemo, znači stavljamo najprej biber. Biber stavljamo. Pa onda ćemo staviti ovaj italijanski začin. Ili origano, kao što sam rekla, znači može i jedno i drugo, ali nekako mi ovaj sad ovdje više paše za ovu salatu, mada je to skoro poslično. Italijani imaju većinom sve nešto te slične. Znači taj kajenski biber, kao što smo rekli. To je samo malo da bi dobilo bojicu i da bude malko ljutkasto. Evo, tako. Onda dodajemo so. Znači soli dodajemo. I dodajemo domaće maslinovo ulje. Evo ga. E tako. Sad ovo pomešamo sve. Tako. Sve ćemo lijepo da pomešamo. Salata je gotova. Salata ova najbolje vam je da malo odstoji onako.
pošto onda poprimi sve te svoje ukuse, onako taj kuskus poprimi ukus od svega ovoga povrća i bude mnogo, mnogo, baš mnogo ukusno bude. E sad ćemo ovo da prebacimo u jednu, samo da probam najprije dalje dobro. Vidite mene s levom rukom, ja s levom ne znam ništa da radi, uvijek je nekako ono, samo pridržava nešto kao ono, samo pridržava. Bože, dragi, ovo je strašno. Ali eto, baš sam pričala pre neki dan, ja sam s kim sam pričala, kaže, tako i meni isto, rekao, pa Bože, ko da je rekao, nema, Bože, sad ću. E, sad ćemo samo ovo da probamo. Da vidimo da li je ukus dobar. Malko još soli mi treba, ova himalajska soja je malo zezlota, ne može se nikad oceniti koliko treba. E tako. To je to. Dobro. Vi ako hoćete dodajete malo više, malko ljutkasto, baš zbog ovog bibera. Znači ovaj biber mi se strašno sviđa. E sad, šta sam zaboravila još? Zaborila sam da dodam ovo da bude malko kiselkasto. Stavila sam ga tamo sa strane i skoro ga zaboravi. I ovako. Ovo je što ovaj neki tvrd. Tako. Sada ćemo još malo. Znači još taj limeta ili limun. Šta imate. Mada čak i mogli bez njega, jer ukus je baš bio onako, a sad će biti malko još lepši. Eto, još je malko lepši biti. Da, sad je pravi ukus. Znači, sad ovo prebacujemo u jednu ovakvu činiju. Malo da ukrasimo. Ovdje ima za dve osobe, odmah da vam kažem. Ako slučajno ne napišem dole ispod videa, znači za dve osobe je ova salata. Može da bude i za više osoba ako se jede uz nešto, kao prilog, znači može čak i 3-4 osoba da jedu. Ali ovako ako ćete jesti samo salatu, onda samo za dve osobe. I sad preko ovoga, kao što smo rekli, ovo smo ispržili, evo vidite kako dobilo je bojicu. I sad preko ovoga ovako prespemo i to je cijela priča, neću sve da presipam pošto posle može svako sebi da stavi tanjer još ako želi. Eto dragi moji, još jedna salatica od mene i još jedan recept od mene. Nadam se da ste zadovoljni sa mnom, vidite samo kako lijepo izgleda. Ovo ćemo sad ostaviti jedno 15-20 minuta da stoji i onda ćemo tek da jedemo. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg videa. Ćao! Ćao!